Odbornici Skupštine grada Zaječara usvojili su nakon duge polemike opozicije i vlasti odluku o prosečnim cenama kvadratnog metra nepokretnosti po zonama za utvrđivanje poreza na imovinu za 2017. godinu. Dragan Vukašinović, načelnik lokalne poreske administracije, u obrazloženju je rekao da je odluka deklarativnog karaktera i da se mora usvojiti do kraja meseca da bi se primenjivala u 2017. godini. Odbornik opozicije Ivan Joković podneo je amandman na cene kvadrata nepokretnosti po zonama za utvrđivanje poreza za poljoprivredno i šumsko zemljište, gde je povećanje osnovice za obračun poreza od 100 do čak 400%. Gradsko veće je odbilo amandman kao neosnovan, a u diskusiji koja je po ovoj tački usledila, najviše polemike je bilo između odbornika Jokovića i predsednika Skupštine Stefana Zankova. Slušajte me dobro, vi odbornici koji ste sa sela. Kako ćete pogledati u oči vašim komšijama kada budu čuli da se njihov osnov za obračun poreza za 2017. uvećava 100-150%. U nekim slučajima i 400% čak. Oni hoće nas da ubede da jedan hektar zemlje u Tabakovcu, Salašu, Rogotini, Vržograncu, Lasovu, Lenovcu, Leskovcu i tako dalje, da jedan hektar zemlje tamo košta 4000 evra. Nemaju smisla ove uredbe i odluke ukoliko mislite da samo napunimo budžet, a da onda sa tim budžetom raspolažete onako kako stranački gledate. Nije to suština. Dakle, ne povećavamo porez. Kad se to kaže, misli da povećavamo porezku stopu. Mi to ne radimo. Držimo i dalje na 0,3, što je rizik svoje vrste za gradske financije. Ali idemo, rizikovat ćemo to, u tom smislu, štedjet ćemo kako znamo i umemo, zato što postoji ovaj trend. Da smo mi digli ovo još, bilo bi to već teže za građane. Znači sve što je do nas, do političke volje, još jednom ponavljam, mi smo učinili da građani ne trpe nikakvu dodatnu finansijsku štetu pod znacima navoda. Do nas, što je do zakona, nema pomoći. Što je do tehničkih računanja i to, tako je izračunato. Koje parametre ste koristili? Ja pitao sam i gradsko veće, pitao sam nekog iz lokalne, nisam pitao vas, gospodin Zanko, pitao sam lepo nekog iz odeljenja za lokalnu poresku administraciju. Njih sam napao. Znači, treba čovjek da izađe i da mi kaže, slušajte, druže Simonoviću, dođite, pokazat ću vam 2-3 ugovora, pošto kaže da ima ugovor o kompjuteru. Problem rešen. Ne vidim ovo što je potrebno. Što god neko hoće dobronamerno da vam kaže ovde, pa vi koristite ovu govornicu za političku kampanju, da je par excellence, da je to nešto nemoguće. Podneli ste amandman. Ne zato što mislite da to može da prođe. To ne može, to nije po zakonu. Nego samo da se ovde predstavite zaštitnicima poljoprivrednika, seljaka, ljudi koji živi tamo i tako dalje. Vi znate da ovo ne može. Ali zato sam rekao da ovo je jedna demagogija najgore vrste. Znate da ne može, ali gurate nešto da smo mi svi ovde protiv nekog, a samo vi štitite njihova prava. Takođe, usvojena je odluka o utvrđivanju koeficijenata za nepokretnosti po zonama i prosečnih cena odgovarajućih nepokretnosti na osnovu kojih je za 2016. godinu utvrđena osnovica poreza na imovinu obveznika koji ne vode poslovne knjige u najopremljenijoj zoni. Odbornici su usvojili na današnjoj sednici odluku o izmenama i dopunama odluke o gradskoj upravi grada Zaječara i odluku o stručnoj službi za skupštinske poslove Skupštine grada.